zanimalo kakve smo teme imali i kakve odgovore je Moljac uspeo da izmami od svojih sagovornika. Vezano za ovu našu današnju temu i nedoumicu oko materinskog instinkta i materinskog investa, za koju se ti stranu zalažeš, da li treba ići srcem i rizikovati ili treba sačekati neke bolje uslove i vremena? Znaš kako, mislim, ako čekaš bolje uslove i vremena, nikad ih nećeš dočekati. I ono što sam shvatila odmah, da nikada nisi spreman za to. Nikada nisi spreman ni finansijski, ni telesno, ni psihički. Možeš ti da sazreš u nekom pogledu da kažeš, e, okej, ja sam sada ispunjena mlada žena, znaš, i kao da znam da sam se i naizlazila u životu i da sam zradila neke stvari koje želim da radim, da sam se nekako i u profesionalnom, obrazovnom, u svakom smislu ostvarila. I da onda ja mogu i da se bavim i nekim drugim stvarima, naravno one su najzahtevnije, ali nikada nisi spreman i ako se vodiš investom, onda mislim jedino možeš da ti jedini cilj u životu bude da nađeš nekog dečka koji ima puno para i da ti kao koji je pritom nasledio na primjer od tate da, ili da, mame da. I da kao eto ti tu uživaš, ali to do sada i čula sam iz raznih drugih iskustava, tako da to nikako nije, ne može ti bude ispunjenje. Tvoje ovako fotografije i sve dosta su provokativne i ljudi te uglavnom kroz to gledaju. Kako si ti nasuprot privatno? Ne želim da se predstavim u nekom lažnom svetlu. Sada da sebe predstavim kako sam ja jedna dobrica, jedna humanitarna osoba koja gaji cveće, koja sadi drveće, znači ja nisam to. Ja sam eksplozivan karakter, ja sam to što jesam, što sam bila 23 godine, to ću nastaviti da budem. Kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, ne sviđa. Ko želi, mislim, može da kupi taj časopis u kome su moje fotografije, ko ne želi, može da kreči pa da stavi dole po patusu te fotografije, ja se apsolutno slažem sa tim. Tako da, dragi moji gledalci, budite ono što jeste. U šta deca treba da odrastaju, kakav je današnji vid zabave za decu, kako je nekada bio, šta je tu bolje, zdravije? Svaka generacija nosi nešto svoje. Nešto što je bilo moderno, kad sam ja bio mali i to prihvatio, to se nije dopalo, na primjer, mojim roditeljima. Sad ako bih ja rekao da te sve to što novo izlazi, da to nije dobro, onda ja ne bih bio u pravu. Ali ja mislim da treba sve to raditi sa merom. To je kao kad bi se dete igralo 15 sati na klackalici. To nije normalno. Ali treba da se klacka jedno pola sata. Da. Ili kad mu čito 22 sata bajke. Mislim, onda to nešto nije u redu. Treba sve sa merom. Znači, treba i iglice prihvatiti sa merom i tako dalje, samim tim se opismenjavati, ali moje je inače stanovište da baza, osnova svega je moramo kao mali pročitati bajke da bi kao veliki mogli da čitamo ozbiljnu literaturu. Da. Mogu da kažem da sam odrastao u jednom boljem vremenu nego što je ovo danas. Dakle, mi smo pratili dešavanje u svetu potpunosti, a i samo dešavanje u svetu i sami trendovi u svetu su bili kude kamo bolji nego danas. Za kliničke idole propagirani su glumci poput Schwarzeneggera, Dolfa Lundgrena ili Silvestera Stallonea, za razliku od današnjeg. Pa ne, danas je to što još gore Tobey Maguire, dakle koji Vin Diesel fizički recimo da odgovara tom nekom prototipu klinačkog junaka, dakle prototipu nekoga na koga dete treba da poželi da se ugleda. Zašto? Zato što je Vin Diesel sa svojih 1,85 i 100 kg mišića očigledno zdrav čovek, jeli? A da li postoji neka mera, znači neka granica koja može da se odredi u obožavanju svojih idola? Pa ja mislim da da, zato što svako pretarno obožavanje u stvari vodi u jako loše stanje svesti koje možemo nazvati mitomanijom. Kada praviš tu selekciju za goste, da li se vodiš time da oni u startu budu vrlo popularni ili čak daješ prostora nekima za koje smatraš da treba da se afirmiš u tvojem? Ne, ja samo zovem one koje publika želi, zato što to pravi rejting.
Znači, ja gledam, zovem isključivo goste koji su gledani i za koje znam da će biti gledani. Ono što publika voli da gleda i rejtinzi tih gostiju koje pratim po drugim emisijama i filmovima i serijama ti prave dobru gledanost. I to i zovem. U zadnje vreme, najviše slušam, posljedno, iskoristi šansu, ne znam šta im to znači, samo iskoristi, uzmi sve, šta da uzmem. Svi, što prijatelji, što poznanici, kako poznam, kao nemoj biti lud, uzmi im pare, te ovo, te ono. Ej, ljudi su dosta opterećeni novcom, ja ne znam, vi verujte, ja i kad nisam imao pare i sad kao imam, ja sam isto razmišljao, iste stvari radio, meni to, hoću da vam kažem, nije sve u novcu. Neće meni biti teško, ja sad 18. se vraćam za kupinu, ovo je pravi meni neki. Umislio ja hoću da budem ribar, da pravim brvnaru. Možda ću sutra se kajati pa tražiti, zvati ove, ja dajte mi posao na televiziji, ja hoću poru. Ali šta, ja sad imam osjećaj da hoću da idem tamo u prirodu, da se povučem. Ne mogu više u Beogradu i to ti.